U odnosu na vaše pitanje, da li sad vidimo porast nasilja u porodici, mislim da je to nasilje postojalo i ranije, samo se o njemu nije pričalo toliko, a sada kada postoji zakoni, kada postoji mediji, sada se o tome priča, pa naizgled postoji više nasilja u porodici. Ja se nekad u šali setim, jel da, svog detinjstva i moje osnovne škole u prošlom veku, jel da, i nekad konstatujem da bi pola od mojih drugara iz osnovne škole imalo mame i tate u zatvoru, da su onda postojali ovakvi zakoni. Nažalost nisu i nažalost ti ljudi danas trpe posledice tog nasilja. Tako da, ovo društvo zaista treba da teži toj nekoj nultoj toleranciji na nasilje i treba da pričamo o tome, pa makar to statistički izgledalo da postoji više nasilja, jel da, u medijima, ali se bar sad konačno priča, jel da, i samim tim što se priča, nekog će to povući u akciju, jel da, što bi vam u reklamama TikTokeri prodavali call to action, jel da, taj call to action bi bio: nazovite policiju. Čujete da neko tuče vašeg, ne znam, starijeg sugrađanina, dete, svoju partnerku, partnera i tako dalje. Znači, čujete da se to dešava. Hajde, uradite nešto, pokrenite se na akciju, pa će onda u jednom trenutku zaista, kada nasilnici vide da to nasilje ne prolazi, u jednom trenutku će biti tog nasilja manje, ali nažalost to treba da prođu godine i godine upornog delovanja čitavog društva u tom smeru, da bi mogli da kažemo: e, konačno je u ovom društvu nasilja manje, konačno je u ovom društvu femicida manje, ubistva dece ili bilo kog člana našeg društva. To će proći godine dok se ne vidi korist ovog našeg rada, ali danas moramo krenuti da radimo i ako držimo tu nultu toleranciju na nasilje, u jednom trenutku ćemo i uspeti, ja se nadam.